Se bre ljudi, evo nas ponovo u Slither.io. Danas ćemo igrati Play Against All. Da vidimo koliko će to biti dobro. Jak sam, za ne ljudi. Svako mora uginiti. Jer je došao Muhammed. Što toliko dare? Ne znam, neko otvara vrata. To me toliko nervira. Pa trebam sam skrenuti tako. Moje loše neće dirati. Jer sam ja ovdje pravi vaš. Koji ću osvojiti prvo mesto. A nećete vi verovati koliko su biti velik. Nećete stvarno verovati. Ljudi moji. Vidjet ćemo koliko će to biti dobro. A da li će biti loše. Kada ja budem prvo mesto, a vi drugo. Vidjet ćemo koliko će to biti loše. Ako ne bude loše, ja sada pevam pesmicu za sebe, za Slither.io, da bi se iznenadio, vidjet ćete koliko ćete porast, ali nećete moći, jer sam ja ovdje. Da svijah vas pojedem. Zatvori vrata. Da svijah vas pojedem. Zamislite ljudi koju pesmicu ja pevam. Za moj novi Slither Hero. Novi, mislim, stari. Lepše mi tako reći. Stari Slither.io. Ne može me Slither zmije. 5000 bodova. Ajde ljudi. 5282 boda. 89 boda. 5300 i nešto. 304 boda. Hajde. Samo nemoj umret. Ovo mi je zasmetalo. Gotov si ti. Ili ste dobro vas. Zamislite koliko može da nam ne mogu od zmija da napravim kobru za ovoga šarenog. Mislim, šalim se. Za ovoga. Aj, kako da uradim kobru? Neću valjda svima vama jer tako mogu da odmah poginem. Kako da živ uradim ovu kobru? Da uvijem ove ljude. Crve. Ja reći ništa ne može. Evo ga. Gotov je. Mangup odmah da bude gotov, ja ne mogu da verujem. Ja sam 8. mesto. Vidi ko je 8. mesto. Ja. Pogledajte. Ja se zovem Muhammed H. Evo vam. Beš boje. Tu 8. mesto. Muhammed H.
noga. Koliki zaboga. Niko ništa nije pokupio, živ, nerviraju me. Gotov si, ti si beše kupio. Ti si gotov. Sad ću ja da igram Wi-Fi, to mnogo lako. Svi ubiju neke ljude, ja jedini ne mogu da ubijem ljude i tako svima pokupim lopte, neću da oni meni kupe. Nema živ, oni meni da kupe. Gdje su ovdje ljudi, u Wi-Fi nema nijednog čoveka. Aj, evo ga jedan. Barem si došao. Što on kupi velike, ja nemam nijednu veliku. Evo i malo velike. Zašto ja moram biti gotov? Vidiš ko? Play skin. Hoću da odoberem. Hoću ovoga pojest barem. Ove najnovija i najveća lopta. Ne, bre, najgori čoveče, što sam ti ikad mrzeo. Koliko si tupav i dosadan, da te toliko mrzim. Nosim najbolje lopte koje su bile za mene. A ovo je još jedna velika je moja. Koliko čovjek. Kako se on zove? On je kao 8. ili 7. Zamisli kako može ovako da me ubije. Preteško. To je samo jedan čovjek. Koliko koči. Zašto niko koči ovaj internet? Sad ću ja ljudi da napravim dobar internet. Evo ljudi, ja mislim da je ovdje savršen internet. Malo. Nema veze. I moja si lopta. Ti se pojao, jel? Evo je. Moja je. Želim da mi radi internet. Stvarno želim da mi radi internet. I zašto? Ovako nema toliko interneta. To je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro.